Dobrodošli na video. Dobrodošli u naš novi video. Danas radimo šta? Vasilije Porast. Porast? Ohoho, šta je ovo? Ne, danas vozimo hoverboard challenge. Aha, ste spremni, a? Smislili smo neka glupa pravila i sad ćemo kao da vam objasnimo to i kao takmičit ćemo se ko je brži, ko je luđi. I tako to. A on će sad da padne. Padni! Pao je. Prvo znamo, gledajte. Ovo je startna linija i finiš. Hvatamo zalet. Šibamo, dođi ovamo. Ovdje je šator ležeći policajac, pošto su točko je mali, poga trucko sine. Evo da dođemo ovde, razumeš? Ovdje se okrećemo i brzo tamo kroz finiš, kroz onu liniju. I ko za kraće vreme prođe kroz cilj, da je pobedio. Kad vidiš da se... Vratiš mi... A vidi već za drugu... Copyright. A Vasta će prvi sada započne. Evo ga Kile, sada nastupa sa hoverboarda, evo ga na start liniji i Kristijane, možeš da kreneš. Reci ti sad u pitanju. 3, 4, sad! Rešao je kao što vidite. Pum gas! Pašću, brate, pašću! Mama! Pičoka. Igraj, igraj. Ajde, vrćenje u krug. A mi se vrćimo u krug. Ne ćeš samo preduzeti. Nemoj, molim. Saskia Kura. Saskia Kura. Teisengan. Opa, pa dobro? Sakura je pala! Sakura je pala! Sakura! Sakura! Aj, svrtu glavi. Muž na smrti svoje mlade.